U saobraćajnoj nesreći na putu Knjaževac-Boljevac jedna osoba je stradala dok je druga teško povređena. Do nesreće je došlo danas oko 14 sati kada je vozilo da je Vu Lanos, kojem je upravljao BM iz Knjaževca i za sada nepoznatog razloga sletao sa puta i udarilo u drvo. Vozač BM je tom prilikom zadobio teške telesne povrede dok je njegova baba MP 73 koja je bila na mestu suvozača od zadobijenih povreda preminula na licu mesta. Obavljeni uviđaj osumnjičeni nije bio pod dejstvom alkohola, pa je naređena obdukcija i tehnički pregled vozila, rečeno iz MUP-a.